Danas farbamo Aleksu, radimo s ovim. Znači prvo treba da dodamo sve ovo. Kupili smo farbu za kosu, sad ćemo da vidimo. Sad ću vam pokažem. Ojmoj, koliko smrdi. Smrdi? Ne smrdi, ne ima čudan miris. To ću ja biti, evo ova žena, jadna. Ovo ide na JT, a? Dobre. Pa to... Tako miriše farba, Jovane. Stvarno? Da, mi lepo miriše. Dovoljno si vajda. Ne, moram se ovo da iscedim. Pa to su za žene, jebem te. A dobro da ima, bolje da ima nego da ne. Dobro, s ovim su završili. Pazi malo. Za malo, Baki. Za malo jer si pička. To mi lepo miriše. Kako je ovo cigac. Kako je bukvalno. Ne želim da stavim na glavi. Ovo ne plašim. Hoćeš? Hoću. Tako. Idi sa strane. Da. Idemo. 3, 2... I druge, plašim se. Ajde ovdje. Ne, ja ću u kadu da budem. U kadu. Krećemo. Ajde. Ovog momenta je Aleks uništio svoju kosu. Ne radiš lepo, ladna mi je kosa sad. Ladna je. Pičko. Radi lepo. Pa što kako da radiš? Stavi ovdje i mazi sa rukama. A dobre. Živimo. Sivo je. Sigurno da smo trebali da prvo stavimo. Trebali smo prvo stavimo blanž. Trebali smo prvo blanž da stavimo, pička ti materina. Hoćeš da operemo? Ne, ne stavi. Jadna moja kosa. Pičko ti materina. Ja ovo ne znam da radim, znaš? Pa rekao si da ćeš super da radiš. No nisam rekao da ću super. Rekao sam pitao da vam mogu ja tebe da bojim. Nastavi, pičko. A šta, kako posle trebam čekam kadu da se osuši? Da. Navni na glavu na dole. Na dole! Tako. Trebao si prvo tako da počneš. Ima još puno. Od šiške si trebao počneš. Čekaj. Od šiške si trebao počneš. Ima još puno vi. Može. Ima li staviti to? Sve smo posao. Ne znam skrivao. Jel si netu? Ne, ja sam rekao, ali to je. Da. Da. Idemo se, stavimo nekako. Čekaj. Idemo. Da, možeš malo. Stavi čo? Možda bre. Ideš uče. To. I razvoj kosu. Ne znam. Ponoš vam idem. Pa ti kažem. Paraj. Idemo kada idem. Tako, idemo kada. Mi sad možemo zašto danas. Ja prošao sam. Da. Ni možeš. Ni možeš. A to nekako idem. Ej, ti možeš kako ti da snio fletu. Evo, čao, nego. Počeo sam. Ja ovdje izvaniš. Tako, počeo. Ne znaš kasnije. Čao, kako ideš? Tako. Oh yeah! Sad treba čekam da se suši vajda i bit ću cool. Ne, da ti ono, da se primi, nemam pojma. Pitaj devojčice sad u grupi. Pauzirat ću vas. Ćao. Preview. Preview.
Preview. E pa drugari, moja majka me natjerala da se još išam i kao što vidite ispao sam ko Macklemore, ubite me, teo sam Eminem.